A danas će u pozorištu Puž biti izvedena predpremijera predstave Zlatna torta za Zlatnu princezu. Na generalnoj probi je i naša Mirela Živković i reći će nam za koliko sati su zakazana prva izvođenja ove predstave. Mirela, izvolim. Prva izvođenja su zakazana za danas u 12.17 časova, odnosno reč je o predpremijerama, kao i sutra u 12.14 časova, a premijera je sutra u 18 časova. Zašto je ovoliko predpremijernih izvođenja, reće nam Ivan Zekić. Dobro jutro, Ivane. Dobro jutro, pozdrav za sve u studiju i kraj malih ekrana. Pa to je nekako u pozorištu Puž standarde, zato što ima dosta velika potražnja za predstavom, ima dosta klijenaca koji bi htjeli da gledaju, tako da se uvek rade pred premijeru, radi se jedno 5-6, ne znam koliko, pred premijera. I oni su prilično pune, tu dolaze deca iz vrtića, deca iz škola i tu negde možemo i da vidimo kako im se sviđa predstava, da li treba nešto menjati, da li treba popravljati i tako dalje. I onda kada dođe do premijere, to je već prilično odigrano onako predstava i znamo šta radimo. Ivane, sve je spremno. Ja sam vas zatekla ovde, probali ste malo. Šta se dešava dalje, posle premijere, kada će biti izvođenje ove predstave? Posle premijere, dakle, imamo sledeću sredu, 25. u 11. Zatim četvrtak u 10.30 i 12. Petak 10.30, 12.18. i subota 12.17. Ono što je bitno da kažemo jeste da je ostalo jako malo karata i za predpremijere i za premijeru. Da, za predpremijere ima još karata, nek ljudi zovu, nek dođu, nek kupe, ali dosta se to onako lepo prodaje. Premijera se deli, naravno, prijateljima, protokolu, familijama i tako dalje, ali igraćemo još dosta puta, tako da bit će prilike, naravno. Ivane, hvala ti puno. Ivan glumi pozitivan lik, a sada ćemo pričati sa glumcem koji glumi negativan lik u krimi pri priči, Davor Perunović. Dobro jutro, Davore. Dobro jutro. Hoćeš da nam objasniš, krimi priča za decu, nešto prvo, nije uobičajeno da se ovakva predstava odigrava za decu? Pa nije uobičajeno, eto mi smo napravili krimi priču, koja radi se o jednoj torti koja se pravi za princezu i tu dolaze dva krimosa, jedan od ta dva krimosa sam ja, drugi je koleginica Jelena Petrović. Mi krademo tu tortu, onda dolazi Sherlock i tu se cijela priča zahuktava i sve. I sada vam ne otkrivam baš sve, neka dođu naši mališani. Ali ono što mene interesuje jeste, deca učestvuju aktivno u predstavi, je li tako? Pa naravno, naravno da učestvuju. Deca su detektivi. Tako je, pomažu Sherlocku i nama da se sakrijemo, a Sherlocku da nas pronađe. Za onom za kraj reci, pošto si ti lopov, da li ćeš završiti u zatvoru? Neću. Ne? Neću. Ja ipak postajem na kraju dobar. Hvala, Davore, što si nam otkrio detalje iz predstave. Eto, kao što sam rekla, dakle, danas u 12.17 pred premijere, kao i sutra u 12.14, a premijera je zakazana za sutra u 18 časova. Svetlana?